Ovde smo na probi, u oči koncerta Mire Jeftić u novoj sali opere Mariinskog teatra u Sankt Peterburgu. Dirigent je Valeri Gergijev. Neverovatno lepa sala, moderna, a zadržala je određenu otmenost. Ovo je festival savremenog pijanizma. Kada je Mira Jeftić došla na ideju da napravi ovakav festival, nije mogla da veruje da će on zaživeti i trajati već nekoliko godina. Evo ovde pogledajte, osnivači ovog festivala su Valeri Gergijev i Mira Jeftić. Mariinski, međunarodni, festival pijanizma. Uvežbava ono što će svirati na koncertu ovde u Mariinskom teatru. Pripreme, bez obzira koliko ste dugo umetnik, su veoma važne. I tada je koncentracija najvažnija. Ti pa idi сюда, ja ću ga познакомить, sama ćoska Mira Adanja Polak. Hello. Hi, Mira Polak. Hi. Very nice to meet you. You're from Serbia? Yes, I'm from Serbia. You know, my first host family in America was Serbian. Really? When I read first house in United States, Serbian, they're still closest people I have there. Nice to hear that. Yeah. Ovo je Sergej Babajan, koji treba da nastupi u Beogradu iduće godine 8. decembra. Так, восьмого декабря ты играешь в Белграде? Да, концерт Чайковского. Концерт Чайковского свира идущие годы. Ово е моя любов. Любов. Немате поима како е јуче свирао. Свирао, сега ќе вам свирати тарантела. Сенсација. No, Raveta, Bach, Goldberg, Tarantella. Je li važna koncentracija pred sam nastup? Nije, to očin često nužno pa smijati sam. Ili pogovoriti s kakim-то čovjekom, koji može tebe pomoći popasti u хорошее какое-то состояние. Znam što koncentracija, što tako koncentracija? Koncentracija начинается там уже, когда начинается музыка. Я тебе не знаю. А если ты будешь долго пытаться войти в эту концентрацию, потом на сцене всякое все равно может произойти. То есть это не всегда так просто. Played here several years ago, 3 years ago. I'm the director of the Sydney International Piano Competition. And a wonderful pianist. Well, thank you. Tell me one thing. Are you emphasizing on individuality like Mira Jeftić is? Very much so. I think Mira's idea with this festival is to show that there are many different ways of playing the piano and many different ways of thinking about music and that people play differently in different parts of the world. And it's a wonderful thing to keep that individuality.
Nakon nastupa Mira Jeftić daje intervju ruskoj televiziji, ruskom kanalu Kultura. Isto tako i za radio. I prisutni smo sada dok daje intervju. Pitali smo zašto je intervjuišu. Ona je osnivač festivala pijanizma. Moja koleginica sa ruske televizije upravo je postavila pitanje Miri Jeftić, koja je privukla moju pažnju. Mira Jeftić je istakla da je jako važna originalnost. I ja je pitam, is the originality easy in Russia to be different? Is it easy? I think it's a very difficult way to find this originality. And the individuality, it's not easy. It's very difficult. And we can say thank you for Mira, for this way, creative way, her creative way in the world of music. Tell me, the creativity and the individuality in Russia started to be important. Это важно, но про подъем трудно сказать. Про подъем, да. Это у кого подъем, у кого и... Кому-то повезло с тем, чтобы найти себя в музыке, найти свой путь. А кому-то не повезло, да. Также и в телевидении. Также и на телевидении, наверное. Также и у вас, наверное, да. Miro, vas su pitali vrlo zanimljivo pitanje. Da. Istakli su da ste među prvima istakli individualnost mladih ljudi kada ste formirali ovaj festival. Da. Znači niste samo tražili kako oni sviraju, nego da se razlikuju i da pokažu nešto što je drugačije. Pa to je jedino pravo, to je jedino što je potrebno umetnosti. Štamp i pečati nisu potrebni umetnosti. Individualnost se ne može naučiti. Gde god ste u svetu, uvek postoji klavir. Mi vas vidimo samo na sceni. A šta je iza toga? Evo, to je to. Soba i klavir. I malo možda neki pogled. Kao što je ovde. Vidite one divne guskice što su slatke, kako se kupaju u Mojki. Preko puta Mojke, Jermitaž, 5 minuti. Čak ne 5 minuta, 3 minuti. Hodom, ali nemamo vremena, ne vidimo nikad ništa. Nisam bila u Ermitažu već puno godina. Dođem tu ispred po 3 koncerta na dan. To je vreme koje je naše. U tom vremenu mi živimo. A ne u turizmu. Na sceni to izgleda potpuno drugačije. Izgleda sve božanstveno, svetlo, lako. A iza toga? Pa iza toga je rad, kao i u svemu. Da li postoji bilo šta što je uspešno, a iza čega ne postoje stotine hiljade sati rada, što se ne vidi. Ne vidi se da smo otišli iz zemlje, da smo izgubili korene, da smo otišli u jednu zemlju, u drugu, u treću po svetu, gde nismo uspeli da napravimo svoje korene. Kada ste otišli, imali ste 17 godina. Došla sam u Rusiju kad sam imala 17 godina. I školovanje je trajalo preko 10 godina. I naravno da sam bila sama u Rusiji. U internatu, u studentskom domu. Ali u prvom jednom momentu možda postoji neka i tuga i to sve nije jednostavno ostaviti mamu, tatu, baku. Beograd. Međutim, muzika i dar koji je od Boga vas obuzme i onda se to više ništa ne osjeća. Onda letite iznad oblaka da ostvarite ono što vam je Bog dao, da bi mu se vratilo to natrag. Thank you.
Kada je Mira Jeftić došla prvi put u Sankt Peterburg, došla je ovamo. Došla je u Kazanski sabor, u ovu veliku crkvu, samo sa jednom željom, da vidi jednu ikonu. Jer je govorila da postoje teški momenti u životu i da treba tu doći, kazati svoju muku i onda će se stvar rešiti. To je bilo u ovoj crkvi. I gde je ta ikona? To je bilo u ovoj crkvi. To je čuvena Majka Božja Kazanskaja. Eno je tamo u uglu. Vidite ovaj ogroman red koji stoji. Ljudi, to je ona ikona tamo, vidite? Ljudi veruju da ovde kada poželite neku želju, da se te želje ispune. Koje ste vi želje imali kada ste prvi put došli u Rusiju? A koje želje imate danas kada držite sve ove koncerte u Rusiji i širom sveta? Jesu te želje različite? Imala sam želju da dođem i da postanem pijanista. Danas imam istu želju kao i nekada. Istu želju. I kroz 10 godina, ako budem živa, imaću istu želju. Uvek ću imati istu želju. Da se duhovno što više uzdižem i što više razvijam uz ovu prekrasnu profesiju i talenat koji sam dobila od Boga. Sa Gergijevim ste osnovali jedan festival. I to festival koji već dosta dugo živi. Za mlade pijaniste i za novosti uopšte u pijanizmu. Festival je toliko porastao. Ja sam bukvalno luda za klavirom i koncertima. Možete da vidite da imamo po 3 koncerta na dan. Zato ja kažem, uvijek se žurim, nemam vremena. Počinje koncert u 2, pa u 6, pa u 9. Čak je bilo prošli put na festivalu u 12, u 3, u 6 i u 9. Sale su skroz rasprodate. Ja sam bila, prvo sam pomislila otvaranje u onoj ogromnoj sali, velikoj, koja ima 2000 ljudi, to je nova opera. Pa pomislila sam, neće se to prodati. Kako, ko će doći na francuski program? Ono je bilo prodato 2 nedelje, možda i više pre spektakla. Jako sam sretna da je to tako. Imamo ogromnu količinu onih koji žele da učestvuju. I zaista je čast učestvovati na ovom festivalu. Što je meni jako drago da sam stvorila nešto što će ostati posle mene. Zar nije najvažnije u životu stvoriti nešto što će ostati posle nas. Dolazite u Beograd skoro? Da, treba da dođemo u Beograd sa Valerijem Gergijevim i sa Marinskim. Valerij Gergijev je već bio jedan put u Beogradu sa londonskim orkestrom. Marinski nije bio nikad u Srbiji. To je prvi put. Marinski u Srbiji. Ja sam sretna da ćemo biti zajedno i tamo. Jer je Beograd moj grad, jer je to moja zemlja. Odakle sam otišla i u koju se vraćam. Ja želim uvek da se vraćam tamo, stalo da se vraćam tamo, odakle sam potekla. Znate ono vreme kad se ništa ne događa i zazvoni telefon i čovek izgovara sledeće. Miro, da li želite da upoznate čoveka koji je igrao Indijance u filmovima u istočnom Berlinu od 1966. do 1984. godine? Imao je 12 filmova u kojima imao glavne uloge igrao Indijance. Gojko Mitić je ime koje je vezano za istočni blok. Bio je glumac u pozorištu, na filmu uglavnom je igrao u westernima i jednostavno je to bilo ime
U ono vreme, kada je šetao ulicom, ljudi su se zaustavljali. Veliki broj filmova, pozorišnih predstava, jednostavno bio je zvezda. Srećem ga ovde u Beogradu, došao je u klub književnika i sa njim pravim razgovor o tome šta znači biti zvezda u istočnom bloku. Znate šta, u istočnom bloku nije bilo zvezdi. Ljudi su mene prihvatili sasvim normalno. Ja sam jedan od mnogih. Međutim, moj posao koji sam radio, sam na filmu, to ljudi vide, proizvod, rezultat toga. I onda je to tako počelo da čovjek bude jednostavno od publike voljen. Ali nikad nisam se osjećao zvezdom. Mada je to njima, kako da kažem, oni su izbjegavali da se neko kao zvezda digne gore, kao što to, na primjer, na zapadu bilo normalno. Kolektiv je bio zvezda, ali ne jedna ličnost, pojedinac. Ali meni se to njima, valjda to prošlo tako da me publika zavolela i šta ja znam. Eto, dobio sam isto neke nagrade, bio sam za, mislim, 10 godina uzastopce za najpopularnije glumce. Otkud vi tamo? Otkud vi? Gde? U Berlin? Pravo u Berlin? Pravo u Berlin. Kako? Slučajno je to sve se desilo. Mislim, čitava ta moja karijera je počela sasvim slučajno. Ja nisam teo da budem glumac. Ja sam bio student DIF-a. E, u ono vreme se snimalo puno koprodukcija u Jugoslaviji. Snimali su Francuzi, Nemci, Italijani, Englezi. I bilo je nas par momaka sa DIF-a koji su asistenti režije odabrali da učestvujemo, koji su mogli da jašu, da znaju da jašu, da mačuju i šta ja znam za te specijalne scene na filmu. I ja sam bio jedan od tih odabranih. Sjećam se moj prvi susret sa kamerom. To je bio film Lancelot, engleski film, ono rat crvene bele ruže, ono to istorijski film, srednjovekovni film. Pošto se ja nešto ličio na glavnog glumca, kažu oni meni da ja njega dubliram. To nije problem. Poslije sam onda osjetio zašto je on želio da ga dubliram. Obukli sam ono odelo, mislim oklop, onaj srednjevekovni. U desnoj ruci sam imao dugo koplje, u levoj ruci štit, tako da sam dva prsta mogao samo da dirigujem konja u kom pravcu da ide. A iza mene je bilo jedno 200 konja i jahača, pošto sam vodio vojsku u boj. I onda, šta ja znam, nije to bilo jednostavno. Onda sam tako osjetio, kažem, ako sad ti padneš s konja, šta sve može se desiti kad ovi 200 preko tebe pređu? Znači, neko mora, bit će problem. Jednog dana zove mene, ja pošao na skijanje, spakovao se sve i zove me, zvoni telefon. I ja kažem, da li da idem na telefon ili ne idem? Dignem slušalicu, ne idem. Neko je tako uporan. I odem, kada ono, bila sekretarica Jugoslavija filma. Jao, srećna sam što sam vam našla. Morate odmah da dođete, DIF-a je ovde, nemoj im vremena, morate da, hoće da vas vidi vašu sliku. Ja ne znam o čemu se sve to radi. Iako ja moram na skijanje. I ona kaže, dobro, odem ja, ulazim u kancelariju i sedi producent, pita preko prevodilaca našeg, jel znate da jašete? Ja kažem, mogu da se držim za grivu, ono za konja, da ne padnem. A on kaže, a to njemu je na nemačkom, kažem. On kaže, pa vi znate nemački. Rekao, jesu, učio sam ga u gimnaziji, rekao, znam, imam. Razumem vas šta kažete. Odlično. Evo ga reditelj, kaže, on će vama da pokaže. I on mi je već angažovali. Na prvi pogled. I? Da. Meni reditelj ispriča koja je to priča bila. Meni se to dopalo, to je bila glavna uloga. Ali to nije bilo više po romanu Karla Maja, nego po romanu jedne nemačke književnice, Liselotte Welskopf Heinrich. Kažite mi. Ona je živjela među Indijancima, tako da ono što je ona napisala nije to bila fantazija. Ein Traummann.
Gojko Metec, der Oberindianer, ein Feind aller Bösen und der Schwarm ganzer Frauengenerationen. Mislim što Nemačko je od 17 miliona stanovnika, 10 miliona videlo taj film. Film se zvao Sinovi velike medvedice. Ja sam bio oduševljen koliko je ljudi bilo, koliko je veliko interesovanje bilo za taj film. Radi se o istrbljenju Indijanaca, radi se o njihovoj borbi za opstanak na svojoj rođenoj zemlji, na svojoj teritoriji gdje su oni živjeli. Sve više je dolazilo iseljenika, sve više je dolazilo belih ljudi na Ameriku. Znači, ono vrijeme je bilo, tako da kažem, evropski rat na američkom kontinentu. Sa severa dolazi Francuzi, sa istoka Englezi, sa juga Španci. I svako je hteo koliko više teritorija za sebe da zauzme. Posle njegove premijere, kad sam to doživio u Nemačkoj, letim za Beograd ponovo. Još nisam ni raspakovao kofere, zove me producent. Kaže, nemoj ništa drugo da prihvataš, mi već snimamo sljedeći film. Dogovorili su se. Jer film je stvarno uspeo. Sjećam se da čak je njihov predsjednik, Walter Ulbricht, onda bio, uzeo film, kaže, koji je taj film, gdje ljudi dobrovoljno idu, šta ja znam. Jer neke filmove su morali da vide. I iznenadio se. Kad je on to video, kaže, a, dobro, vaj to zo. Na Nemačkom on je bio malo komično je govorio. I tako je to krenulo, on je dao pravo zeleno svetlo da su ti filmovi radili. Tako da sam napravio 12 tih filmova. Šta mi se desilo kad sam bio nedavno u Rusiji, kako su ti filmovi primljeni? Bila je neka konferencija za štampu na jednom univerzitetu u Vladikaukazu. I bilo je jedno 200 studenata. Između ostalog dolazi mi jedna studentkinja i meni kaže, srećna vas, nikad nisam pomislila da ću vas u životu sresti, ali vi ste učinili to koje je moje ime. Kaže, ja se zovem Ulcana. A kaže, kako? A Ulcana je bio lik u jednom filmu, tako sam se ja zvao. I ona kaže, kad sam bila u stomaku majke, moj otac je rekao, ako je muško, zove se Ulcana. Ako je žensko, zove se Ulcana. I ona dolazi, ja sam sam iznenađen bio, da oni čak iz filma uzimaju imena i daju svoje deci. Možda jedan deo uspeha zašto su ti filmovi dosta dobro prihvaćeni od publike, ja sam sve to pravio bez dublera. Tako da i opasne scene su u krupnom planu snimljene, gde ima više dramatike nego kad vas neko dublira i staje u nekom totalu i sad neko misli da sam to ja. Znači, tim ja sam uvek radio sve to sam. Ja se, na primjer, kao dete, mi smo gledali filmove sa John Wayneom. Kad se John Wayne pojavi, mi već klapšemo, jao, bit će mrtvih Indijanaca. Međutim, kad sam ja stvarno saznao kasnije, kad sam se zainteresuo ko su ti Indijanci, zašto su se oni borili, stideo sam se što sam ja tako mislio. Jer kad smo se igrali kao Indijanci, ja nikad nisam teo da budem Indijanac. Indijanci su zli. To se ne bude dobar pelac, pozitivan. Znači, pobednik piše istoriju. Ja sam puno toga naučio od Indijanaca. Mene su oni zainteresovali. U stvari, ta njihova filozofija, ta njihova povezanost sa prirodom. Oni kažu, zemlja je naša majka. Nju treba sačuvati, ostaviti generacijama iza nas. Ja sam čak bio u posjeti Indijanaca. Uvijek sam mislio, rekao, kako će oni da reaguju na moje filmove koji su u Nemačkoj snimljani, a to je njihova istorija. Bio sam tamo, odneo sam dva filma sa engleskim ovim titlovima, kako mi to kažemo, da bi oni razumeli. I mene su oni stvarno prihvatili kao svog.
Onda je jedan njihov, kako se to kaže, šaman, pozvao me, hteo da napravi ceremoniju za mene. Ja sam kupio duvan, jer to je važno za njih, ako se duvan pokloni i to zapale, pošto taj dim ide, to je on čovjek vezan za veliki duh, za grandfather, kako oni zovu, za velikog oca. I onda, usmeđu ostalog, on pita mene koje je moje ime u životinskom svetu, jer svi Indijanci imaju drugo ime još. Ja kažem, ja sam samo igrao Indijanca, ja nemam ime. Sad ćeš ti da dobiješ to ime. Mislim na neku životinju. I ja zatvorim oči i vidim Vuka. Vuk me gleda. I posle toga što sam ja to video, kaže on meni, ti si Vuk. Ja sam se skam iznenadio, kako to Vuk? Na indijanskom Mangun. Mangun, to je Makao, indijanaca koji oko Sjetla gore žive. Eto, znači ja sam dobio od indijanaca drugo ime, ja sam Vuk. Moja najdraža uloga poslije toga je bio musical Grk Zorba. Te ste i pevali? Pevao sam, igrao sam i glumio sam. I imao sam nevjerojatno dobre kritike. A pošto smo mi blizu Grka, pošto ja njihov mentalitet poznajem, ja sam stvarno tog Zorbu osjećao u stomaku. I bilo mi je jako, jako lepa uloga i jako draga uloga. Ich hab schon tausende Male gehört die Musuki, doch hier das Mal ist das erste Mal. Imao sam angažmane na televiziji, televizijske serije, filmove drugog žanra, naučno-fantastične filmove, šta ja znam. Ja sam bio pre Gagarina gore u kosmosu. Kako? Na naučno-fantastičnom filmu. Bitte zeigt mal eure Hände. Ihr habt schon viel besser gezittert, finde ich. Lass nur. Juana hat ein gutes Auge und steuert was. To nisu bili ugovori gdje sam ja zaradio milijone. To je bilo solidno za život, ali ja sam zaradio nešto što se parama ne može da plati. A to je publika. To je ljubav publike koju kad čovjek osvoji, koja ti ostaje verna do danas. Tako i danas, gdje god se ja pojavim u Njemačkoj, ne samo u Njemačkoj, u Sovjetskom savezu bivšem, u tim svim istočnim zemljama, to svi znaju. I to je to, ljubav publike, kažem, to je to bogatstvo koje je za mene vrednije nego milijone da imam na ubaci. Jugendliebe, bitte sehr. Dabei waren sie noch nicht mal 15 Jahre. Schwor große Worte. Ich